Dobar dan svima. Ovaj mikrofon nije namenjen ozvučenju, koliko sam shvatio. Dobro, ovo je više za službu. Dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli u Niš. Hvala vam što ste odvojili vreme i što ste nam se pridružili. 7 godina je prošlo od tog 29. januara 2010. kad smo formalno, kad je Đorđe Padejski, tadašnji šef Centra za istraživačko novinarstvo NUNS-a, kliknuo mišem i onako simbolično presekao vrpcu, aktivirao jedan tekst za koji smo vrlo brzo, posle samo par meseci, dobili nagradu za istraživačko novinarstvo. I mislim da nam je taj tekst onako... Pa ima tu svega. Bio nam je onako priličan, dao nam je vetar u leđa. Cela ta priča oko nagrade i oko svega i mislim da nas je na neki način obeležila. I vremenom smo, eto, rasli, sada već Južne vesti imaju nekih skoro, pa ima 20-ak novinara, znači 30-ak ljudi koji su tu u Južnim vestima, i programera i ljudi iz administracije, u programskom delu, znači onako rastemo. I ono što je meni dalje drago, što ja sad, pa sad još malo ću imati 36 godina, ali sam najstariji. I stvarno mi je drago da se ta priča širi, da se ideja širi. E sad, pre 8-9 godina, kad smo Vitomir, Flajko i ja inicijalno razgovarali o Južnim vestima, pravili smo neke planove, sigurno nismo planirali više od godinu, dve unapred. Međutim, kako smo krenuli da radimo? Shvatili smo da je neophodno da planiramo neke stvari. I tu nam je pre svega Mladen Jovanović pomogao savetima i zaključili smo da su ti planovi nešto bez čega ne možemo dalje. Napravili smo tu neke, postavili neke ciljeve i mislim da smo onako dobar deo tih ciljeva ostvarili, pogotovo što smo imali tu previše promenljivih na koje nismo mogli mi da utičemo, a na kraju smo uspeli i to da ostvarimo. Međutim, ono što smo zaključili za sve ove godine je da je mnoge stvari kod nas funkcionišu na nivou dogovora. Znači, postoji dogovor, na primjer, između mene kao glavnog urednika i Vitomira kao direktora, da jedan drugom se ne mešamo u posao. Što ne znači da mi nemamo, znači, komunikacija i koordinacija postoji, ali da ne može direktor da dođe u redakciju da traži da se nešto objavi, da ne mogu ja kao urednik da bilo šta tražimo od administracije ili bilo koga. Znači, postoje neki dogovori kako da stvari funkcionišu. Međutim, i to, evo, za ovih 7 godina kako zvanično radimo, to fantastično funkcioniše. Međutim, zaključili smo da bi bilo dobro da te stvari koje imamo na nivou dogovora, to su neke interne procedure unutar redakcije, organizacija rada, pravila, neki interni kodeks koji imamo, čak kako se stvari rade, po kojim pravilima, da sve to stavimo na papir ili probamo da stavimo na papir, kako bismo to ozvaničili i kako sutra kada, možda ne budem ja više bio urednik, Vitomir direktor, ili prosto kako se menjaju ljudi, da pravila ostanu, ali da ostanu na papiru. Da ne bude to zašto se tako radi, pa zato što je Peđa rekao ili Vita ili kako god. S druge strane, mislimo da su naše iskustva, s obzirom da smo krenuli pre 8 godina bez dinara uloženog, znači isključivo smo uložili neko svoje vreme i entuzijazam, da, znači, nije neka firma stala iza nas ili neko, kako često neki mediji, pa čak i na lokalu, kreću tako što neko uđe sa nekom lovom, formira veliku redakciju i to krene. Mi smo krenuli od nule i znamo da sada sve veći broj portala koji tako kreću i prosto je naša želja bila da probamo s jedne strane da kroz šire rasprave neke dođemo do rešenja koje možemo mi da primenimo, a sa druge strane da zapravo ta iskustva možemo onda da damo i drugima, da oni procene šta je za njih korisno i da vide na kraju krajeva koje su bile naše greške, u čemu smo razmišljali i da možda oni probaju da to izbegnu. A opet, kažem, da se vratim sad na početak, ideja Južnih vesti je bila zapravo da uvek izveštavamo iz ugla građana i da uvek probamo da tražimo, uvek sebi da postavimo pitanje zašto je to bitno za građane. I kažem, to je sada cilj svega ovoga, je da probamo da ostvarimo, da dođemo do toga da se brani taj neki javni interes u javnom informisanju, kako se to u zakonu kaže. Ne bih previše filozofirao, samo bih se još jednom zahvalio svima koji
su došli, zahvalio bi se ekipi koja ovde učestvuje, koja organizuje, mislim tu i na volontere koji su nam zaista mnogo pomogli. Skupljači loptica. I konobare sinoći. Nole je tu. Nole je tu bio. Hvala vam još jednom, prepuštam vas Dragani, kasnije Mladenu, a ideja, oni će izneti neke zaključke do kojih smo mi došli, a zaista bih volio i ovde ekipa ljudi, ovde nema političara, nema suvišnih igrača. Ovde je ekipa od koje zaista očekujemo kritike i sugestije iskrene i znam da će to biti i pametno. Hvala vam još jednom. Hvala vam svima i u moje ime. Moje ime je Dragana Obradović i ja ću danas voditi ovaj panel koji je nazvan Građanska kontrola medija, što je tema koju ćemo problematizovati nakon mog uvodnog izlaganja, zajedno sa današnjim gostima, uvodničarima, to su Sveta Raković iz NUNS-a, Gordana Janković, šefica misije OEPS-a, odeljenja za medije, medijskog odeljenja, i Jovana Mehandžić iz USAID-a, koji će govoriti o tome u stvari na koji način je moguće uspostaviti, da li je uopšte moguće uspostaviti građansku kontrolu medija. Meni je velika čast bila što su me kolege pozvale da učestvujem u ovom procesu koji pokazuje jednu njihovu ozbiljnost, mada to čovjek ovako na prvi pogled ne bi rekao kada ih upozna, u stvari ozbiljnost i odgovornost prema svojoj ulozi koju imaju kao medij koji je za 7 godina u stvari stekao ozbiljan kredibilitet i postao relevantan izvor informisanja. I uzor velikom broju drugih lokalnih medija u stvari koji se trude da na neki način repliciraju taj model jer se on pokazao kao jedan od retko poslovno uspešnih i održivih medijskih modela. I samo oni koji se bave medijima u stvari znaju koliko je entuzijazma, rada, ali na neki način i vizionarstva potrebno da bi se to u današnjem kontekstu ostvarilo. I kao što je Peđa rekao, Južne vesti u stvari nastale su kao inicijativa trojice prijatelja i mnogo toga u načinu na koji oni rade je posledica te hemije u stvari između njih. Počiva na njihovim ličnim odnosima, na nekoj ličnoj profesionalnoj etici. I u stvari njihova se odgovornost ogleda u tome što su oni rešili sami sebe na neki način da samo ograniče, da bi na taj način zaštitili ono što je najvažnije za svaki medij, naravno to je njegov kredibilitet i reputacija. U tom smislu stvarno ovo je jedan pionirski pokušaj vredan svake pohvale. I sve ovo što ću ja danas predstaviti vama kao rezultat razgovora koje smo mi imali u decembru 2016. godine, u stvari je podložno nekoj daljoj debati i promeni, znači nije zakovano da će tako biti zauvek. To su modeli koji se isprobavaju, apsolutno svi ste pozvani i da date svoje komentare i na to, a i da podelite neke svoje prakse iz sličnih, da kažemo, tela koja su možda uspostavljanje rani. Znači, jedna od serije ovih sastanaka odnosilo se na to, odnosno na njihovu inicijativu da se napravi telo koje bi faktički bilo, evo, radni naziv je neki, Facebook nije moj, dobro, čekaj, mi nećemo da se logujemo, ne, nego samo da vidim da izađem iz ovog. Ne, čekaj, sign up, login, not now, escape. Ajde, neka mi neko izađe iz ovoga. Ne reaguje na komandu. Ajde. Dobro, to nego, aha, evo mi ga, ovo moje, nisam mogla da ga nađem. E, dobro, ajmo sad na prezent. Sačekat ćemo malo, ovako. Znači, Južne vesti su pokrenule samoinicijativno, znači bez toga da je na njih postojao neki pritisak ili očekivanje, jer naravno rekli smo to je privatna firma, inicijativu da osnuju nešto što se u raznom nazivu zove programski odbor ili programski savet, odnosno jedno telo koje bi se bavilo time da se zaštiti uređivačka politika i urednički koncept Južnih vesti u sklopu ove nove upravljačke strukture koja će biti uspostavljena, koju je Peđa najavio.
Osnivanje takvog jednog tela u teoriji ima mnoge prednosti. Ono se bavi promocijom principa nezavisnog novinarstva i na neki način je promoviše u praksi, ograničava uticaj menadžmenta, čuva uređivačke principe, podstiče neku odgovornost za javni interes. Znači, u teoriji nekoj medijskoj, da kažemo, osnivanje nezavisnih tela koji bi se bavilo programskim delom, uredničkim delom i odvajanje od menadžmenta donosi mnogo benefita. Sa druge strane, postoje i mnogi rizici vezani za ovaj upliv, da kažemo, u nepoznato, u to da čovek se odrekne jednog dela svog autoriteta i svojih ingerencija i preda nekom drugom. Međutim, Južne vesti su spremne na to i oni apsolutno nisu imali nikakve dileme oko toga da u njihovoj budućoj programskoj strukturi u stvari upravni odbor neće imati upliva u kreiranje i procenu uredničke politike. Ideja je bila da se to poveri programskom odboru koji bi bio neko telo koje faktički stoji između osnivača i redakcije. U tom odboru, prema ideji nekoj koja sada postoji, ja mislim da je to na tragu dobrog rješenja, on bi trebalo da bude relativno malo telo, da ima oko 5 članova i da to u principu budu članovi koji ulaze, unose u to telo svoj lični kredibilitet. Znači, da ne budu ljudi koji su birani po funkcijama, da budu birani po svojim nekim ličnim osobinama, po integritetu, ugledu koji uživaju u javnosti i po tome što na neki način Južne vesti prepoznaju da sa njima dele iste vrednosti i iste poglede na stvari. Međutim, da bi to funkcionisalo u praksi, potrebno je doneti niz dokumenata kojima će se omeđiti ta sfera rada takvog programskog odbora. Jer postojanje samo takvog tela po sebi ne donosi sve one pozitivne efekte o kojima smo pričali. I sad tu postoji niz, mislim, pravnici će znati naravno bolje od mene, ovo je brief koji smo dobili, kao šta je sve potrebno dobiti od dokumenta. Ja bih tu izdvojila dva, a to su osnivački akt, koji mislim da je ključni, temeljni dokument kojim se uspostavljaju odnosi faktički između osnivača i ostalih organa upravljanja i on treba da zaštiti uređivačku politiku, odnosno da omeđi to neko polje uticaja ovih poslovnih i svojinskih aspiracija. Postoje razne dobre prakse, ako pogledamo u evropske i svetske medije, koji su, i uglavnom su to bile privatne inicijative privatnih osnivača medija, gde već kroz osnivački akt je negde izdeta vizija toga kakav medij to predstavlja i u kom smislu treba da se razvija. Drugi važan dokument su urednički principi i to je dokument koji proklamuje profesionalne i etičke principe rada Južnih vesti i ono po čemu je ovaj medij prepoznat. Znači, to su vrednosti koje Južne vesti žele da zaštite. Ti principi moraju da postoje kao pisani dokument jer su oni referentni dokument u odnosu na koji bi takav odbor radio. Upravo da bi se zaštitili od neke vrste voluntarizma tih članova i toga da oni unesu i neke lične projekcije, što naravno je korisno, referentna tačka za njihov rad i ta politika Južnih vesti koju osnivači žele da zaštite, u stvari trebalo bi da bude oslikana u jednom ovakvom dokumentu, da bi Južne vesti faktički ostale na ovom pravcu na kojima žele. U ovom trenutku situacija je takva i to sam rekla da osnivači u stvari žele jedan profesionalan i pošten odnos i prema publici i prema mediju koju su stvorili. Međutim, ovi dokumenti pomoći će da se to i formalizuje i da, kao što je Peđa rekao, ako sutra oni ne budu bili tu, to ostaje kao nešto što je zapisano i čime će morati da se vodi svako sledeći ko bude došao. Programski odbor trebalo bi da ima nekoliko funkcija. Ja ću kratko proći kroz ovo da bi ostavili dovoljno vremena za debatu. Intencija je bila da im se ne da previše uloga, zato što članstvo u programskom odboru je neplaćena volonterska funkcija, funkcija koju ljudi rade iz neke svoje lične odgovornosti prema javnosti, poštovanja za rad Južnih vesti i toga što uopšte žele da učestvuju u javnom životu na taj način, ali to opet s druge strane znači da ne mogu na dnevnom nivou da budu uključeni u kreiranje uredničkih politika.
i funkcija njegova svedena na nekoliko uloga, savetodavnu ulogu koja pre svega se oslikava na to da oni učestvuju u svojim savetima u strateškom planiranju. Znači, njihovi saveti mogu biti uzeti u obzir, ali nisu obavezni, naravno, upravni odbor donosi strategije razvoja, ali u nekim stvarima teško je odvojiti poslovnu politiku od uredničke politike, pogotovo ako se rade dugoročni strateški planovi, u tom smislu input koji bi mogao da se dobije od programskog odbora procenjen je kao nešto što bi bilo korisno. Takođe, u formiranju etičkog kodeksa, ako redakcija ima bilo kakve dileme koje ne poznaje iz prethodne prakse ili smatra da je nešto važno i žele da imaju potvrdu i sa druge strane da je njihova odluka ispravna, to su situacije u kojima bi se obratili savetu. Takođe je postojala intencija da mišljenje saveta se učini obavezujućim po određenim pitanjima. One naravno može biti obavezujuće samo kao vrsta internog dogovora između svih koji učestvuju u tom procesu, a to bi bilo pitanje izbora urednika, u smislu da urednik ne može da se postavi niti smeni bez obavezujućeg mišljenja upravnog odbora i pre svega u proceni uređivačke politike koja bi se periodično sprovodila, a u odnosu na uredničke principe o kojima smo malo pre pričali. Još jedna važna uloga bi bila uloga arbitraže, odnosno unutrašnje etičke apelacije u smislu da ako novinari u okviru redakcije imaju problem recimo sa urednikom koji im nameće neke prakse za koje oni smatraju da nisu u skladu sa uredničkim principima i ne mogu to interno da reše, ovo telo bilo bi mesto gde bi mogli da se obrate za neku vrstu medijacije i zaštita od spoljnih pritisaka. Mislim, znamo svi u kakvim okolnostima živimo i radimo. To je dosta u ovom trenutku važna uloga i osobe koje budu sedele u tom telu trebalo bi da budu spremne da javno istupaju u određenim situacijama, da stanu u zaštitu južnih vesti, njihove uredničke politike, stvari koje objavljuju, ali i da samim svojim autoritetom stvore neku vrstu štite. Ja zato mislim da bi ovakvo telo trebalo da bude veoma javno. Znači, onog trenutka kada bude napravljeno, to mora da se na sva zvona udari, da svi znaju da ono postoje, da ono zaista nekim svojim autoritetom stane iza južnih vesti. To su otprilike neke funkcije koje smo smatrali da bi bile realne, da ih ovaj programski odbor obavlja. Međutim, posle svih sastanaka koje smo imali i čitajući sve te zaključke, nametnulo se pitanje, kada sam videla temu ove debate, da li u stvari postojanje takvog programskog odbora predstavlja građansku kontrolu medija. Znači, ono je veoma važan pokušaj u pravcu ograničavanja uticaja menadžmenta i uvođenja jednog tela koje će omogućavati to jedno pravljanje balansa. Ali da li je zaista ono građanska kontrola medija i da li je građanska kontrola kao takva neophodna? Ako nešto ovako postoji, pitanje je za Gocu Janković. Hvala najviše. Prvo, ja sam zaista oduševljena što ovakav proces pokrenut, što znači razmišljanje o institucionalizaciji novine postoji kao ideje iznutra. Drugo, ono što je jako važno, asocijacija online medija koja je bila dosta prisutna u tom procesu, sama promišlja svaki medij na svoj način postojanje i pravljanje nekakvih institucionalnih okvira, tako da to učešće je jako važno i uopšte ideja pravljanja institucija. I gospodin Janković je juče rekao na obeležavanju dana zaštite podataka o ličnosti da je jedan od dva faktora u svakoj državi jeste institucija, znači institucionalizacija tih alternativnih načina razmišljanja u informativnom pravcu, znači novih medija, novih mladih ekipa koje vode ka boljem informisanju je jako značajna. Ja sam pre nekih 10 godina bila na kursu gde je jedan institut iz Vašingtona u stvari taj proces od 7 godina definisao kao proces kada institucionalizacija počinje. Znači, vi ste baš onako jedan empirijski primer da je to
da je to važno. I ono što su oni tada govorili, to je da je tih 7 godina u stvari minimum za nekakvu malu društvenu promenu koja može da se desi. Pre toga se društvene promene ne dešavaju. Vi ste dokazali da u Nišu sa ovakvim načinom izveštavanja uopšte u regionu vi postajete relevantni faktor i za neko kraće vreme, ali da stvarate vrednosti na duži način. Ja sam čitala vaše zaključke, Draganino pisanje, i ono što je mene jako na neki način iznenadilo, to je koliko građana nema u celom papiru i u celom procesu razgovora. Vi promišljate stvaranje institucija ne u odnosu na to kako otkrivati i pratiti redovno ono što oni kojima je proizvod koji vi pravite namenjen, znači kako ispipavati puls zajednice, kako razmišljati sa zajednicom da bi je vodili. Obe ove teme su užasno važne, izvini, sve to samo ću da... Znači, jedno je građanska kontrola medija, a druga je mediji u službi građana, a građana nigde u ovom procesu. Znači, taj programski odbor u teorijama menadžmenta, a jako su široke, se ne bavi uvek onim što vi pokušavate. To je taj neki trougao između onih koji vode, znači menadžmenta, onih koji programski koncipiraju i redakcije. Obično je programski odbor tu zbog te publike. Taj programski odbor obično ima zadatak da ispipava puls, da meri, da razaznaje, da planira produkt u odnosu na to što jesu navike te publike, da razume kulturološki šta je tradicionalna kultura u jednoj zajednici, šta su te alternative, da nađe načina da se to sve protka kroz proizvode koji se nude. A proizvodi ne idu samo ka publici, nego idu i ka onima koji kupuju ono što vi napravite za neke druge sredine i tako dalje. Znači, to je nešto što se dosta malo vidi u ovome promišljanju paketa. Ono što sam htjela da vam pomenem iz neke moje prakse koja je dosta široka i međunarodna, to su neka 3 primjera koliko je važno sagledavati zajednicu i šta to može da donese u odnosu na proizvod. Jedno je, ne vređa nikoga, afrička zemlja, nerazvijena, radio koji na nacionalnom nivou pokušava da postane relevantniji. To je jedini medij koji se tamo sluša. Mučenje je strašno, kako tu publiku uvući, šta nuditi, opada slušano stalno i tako dalje. I oni naprave vrlo zanimljiv eksperiment gde se svojim plemenima podele mali uređaj, šta god to bilo, nekakvi magnetofoni, i gde se kroz rad sa plemenima u stvari formira način da plemena postavljaju pitanja, a onda oni na nivou radija traže odgovore u svim relevantnim institucijama države. Ne samo da su oni time povećali svoju slušanost strašno, nego su oni pomogli da se na nivou plemena u stvari organizuju ljudi i da počinju da razmatraju redovno svoje probleme, da traže i postavljaju pitanja i da onda šalju delegacije u državne organe koji treba da daju odgovor. Znači, potpuno su mobilisali zajednicu. Znači, oni su bili u službi građana, mediji u službi građana. Druga zemlja, drugo iskustvo, zapadnoevropska zemlja, tržište bogato i tako dalje, ali kreće kriza u medijima i sad jedna dnevna novina sa međunarodnom reputacijom pokušava da osvoji na neki način, da zaustavi opadanje tiraža. I svašta su pokušavali, i razne suplemente, i razne teme nove otvarali i tako dalje. Šta je prvo što daje rezultat, to je vrlo interesantno, a to je nešto što odgovara svakom. Oni su, znači, nacionalna novina, oni nemaju zajednicu koju se obraćaju da bi je jako dobro upoznali, znači to je komplikovanije. Nalaze način da funkcionišu sa udruženjima potrošača i da kroz te potrošačke primetbe zapravo posmatraju to što je ponuda na širem tržištu i tako osvežavaju svoju ekonomsku rubriku
i tako polako počinju da bivaju relevantni zato što služe u stvari velikoj zajednici. Vrlo zanimljivo, to je ovaj, mislila sam da ne kažem, ali reći ću, to je Guardianov primjer od pre 10 godina. Treći primjer, vezan za rad donatora i nečega što sam se, čime sam se ja bavila ranije, to je jedna zemlja koja je u tranziciji, znači market ne postoji kao i kod nas, odnosno ima elemente, ali nema ukupno postojanje i tako dalje. Šta se dešava? Donatori su prepoznali da je to zemlja koja mora da na neki način promisli ulogu žene u društvu. I kreću sa ženskim temama i sve donacije idu na to. I onda krenete od jednog grada do drugog grada u toj zemlji i sve novine samo imaju ženske teme. I vi zapravo, ta publika koja je pokušala da se uspostavi odnosu na te lokalne novine koje su počele da im donose informacije koje zanimaju, oni su izgubili svu publiku. Donatori su uskočili s parama, ali nema više, nema kredibiliteta. Znači, ne možete, kod nas je sada, recimo, na tu temu pojavljuju ove teme radikalizacije, ekstremizma i tako dalje i svi donatori hoće to da rade. Znači, samo taj programski odbor je tu da zaštiti, zato što prepoznaje publiku koju ima, zato što zna šta je u stvari gradnja poverenja sa publikom i takav programski odbor kaže ne, nek donesu milione, ako smo izgradili publiku sada, nećemo da im damo mogućnost da nas unište, zato što je jedna tema najvažnija. Ja čujem od kolega iz Sandžaka da je to jedino što, zašto možete da dobijete pare, to je prosto strašno. Mislim, nije taj Sandžak samo isključivo namenjen tome, niti će se, pojavit će se kontraefekat ako se insistira uvek na jednom od tih modela. Malo samo još da iskomentarišem ovo što ste govorili. Ono što je važno kada se govori i upravljačkim pravima. Vi ćete upravljačka prava preneti na onoga ko razume funkcionisanje medija. Znači i ko razume prava i ko razume marketing i tehnološki razvoj i tako dalje. Ali programska prava, tu je nešto gde treba na neki način stvarno uvesti element zajednice. Kako ćete to uraditi zavisi od vas i zavisi šta hoćete da prenesete. Ali ono što je važno, programska prava se prebacuju na nekoga koji ima vrednosti, koje su one vrednosti koje redakcije pokušaju da neguje. Tako da u tom smislu sam samo htjela da se osvrnem na jednu stvar. Ta arbitraža je fantastična, znači ako tu možete da uspostavite nešto, to je dobro. Ali redovna komunikacija sa zajednicom, redovna komunikacija sa onim koji pokreću inicijative u odnosu na zajednicu, redovno partnerstvo sa onima koji su od inicijative. Znači, vi ste medijski partner svim zanimljivim projektima u zajednici u Nišu. To je ono što neguje odnos i to je ono što neguje vrednost. I ono što sam htjela da primetim, to je da se jako malo medija ovde danas bavi ne kodeksom etičkim. Etičkom kodeksom se bavi profesija generalno, odlične stvari radi Savet za štampu i tako dalje, ali se code of practice, znači ono što je praksa unutar redakcije, je neophodno raditi regularno, da, periodično, da bi se te vrednosti koje redakcija gaji u stvari stalno osvežavale i osmišljavale ponovo. I ono još čime ću da završim, svaki papir trpi sve. Sve što napišete sada, vredeće za sada i za možda par sledećih godina. Znači, ono što je važno, znači sve je nevjerovatno važno promišljati iznova vrlo redovno. Eto, to je. Znači, nadam se da ćete uspeti i nadam se da ćete čuti još nešto iz ovih praksi različitih da ćete se baviti zajednicom mnogo više nego sami sobom. Hvala, hvala Gordana. Ja bih samo dodala da ovo o čemu je Gordana pričala u stvari je bio na neki način predmet ove druge debate i razgovora koji su vođeni upravo u pravcu toga kako mogu građani da se uključe u kreiranje sadržaja.
da je primarno ideja o postojanju ovakvog odbora upravo bila da on zaštiti ono što su vrednosti neke južnih vesti, da ne bi i u trčanju za publikom, što takođe može da bude kontraproduktivno, ih to odvelo u drugom pravcu, da ne prave neke kompromise, da bi podizali čitanost i tako dalje, znači da ih održe na tom pravcu koji sada imaju. Ono što ja vidim da je nešto čemu bi mogli dalje da razmišljamo, to je kako da se te dve komponente eventualno povežu i integrišu, i to je svima nama zadatak za neki sledeći sastanak koji ćemo imati. Hvala, Gordana. Meni je interesantno bilo to kada smo pričali o modelima na koji sve javnost može da utiče na medije. Međutim, i na kreiranje tog sadržaja. Međutim, kada pogledamo realnost medijske scene i medijskog tržišta danas, postoji jedno uvreženo mišljenje u stvari da je korporatizacija medija, i to je jedan globalni trend koji nije vezan samo u stvari za Srbiju, doveo do toga da u stvari građani nisu primarni finansijeri medija više. Da su mediji mnogo više zavisni od oglašivača. Među kojima je najveća država? Među kojima je, dobro, sad pričamo u srpskom kontekstu država, od političkih uticaja, od biznis uticaja, i da u stvari tu je vrlo mali prostor ostavljen za građane. Jovana, šta je tvoj utisak? Da li je javnost na neki način proterana iz medija? Kako može ona da se u medije vrati? Da li je to uopšte u ovom kontekstu, ako pričamo o održivosti medija, da li je to medijima danas važno? Hvala. I hvala Južnim vestima na poverenju i na šansi da budem danas ovde sa vama ispred USAID-a. Mi aktivno promišljamo, dakle, o situaciji u medijskom sektoru u Srbiji danas, i u ulozi smo posmatrača i nekako sagovornika sa mnogima od vas još uvek. Dakle, analiziramo i jesmo došli do određenih zaključaka. Mi kao donatori nismo tu poslednjih nekoliko godina u onoj meri u kojoj smo ranije bili prisutni, i onda smo sa jedne distance imali šansu i da se bavimo sopstvenim doprinosom ili lekcijama koje smo možda naučili iz onoga što smo radili kao aktivan deo medijske scene u Srbiji nekih ne tako davnih godina, ali ipak pre nekolicine godina, a ovaj period tokom koga nismo bili aktivni deo medijske scene u Srbiji, čini mi se da se dosta toga vrlo brzo promenilo, i da su okolnosti u kojima se danas nekako funkcioniše u medijskom sektoru potpuno drugačije nego što su bile pre, recimo, 3, 4, 5, 6 ili 10 godina. Pitanje da li je javnost bitna medijima i kako se ona može vratiti u medije, mislim da prosto da, javnost je bitna medijima. Javnost treba da bude bitna svima, i informisanje u javnom interesu je ono u stvari što je suština svakog medija koji crpi svoj kredibilitet i integritet iz publike. Prosto da se ne bih ponavljala, ali u jednoj rečenici, ohrabruje činjenica da se na temu odvajanja uredničke politike od biznis modela aktivno promišlja u jednom mediju kao što su Južne vesti. To je nešto što inspiriše i što treba da motiviše i ostatak medijske zajednice da se na taj način postavi prema izazovima koji dolaze. Ovo je vreme koje ne nosi izazove samo za medije u srpskom društvu, nego i na globalnom nivou. Dakle, ovakve diskusije i razmišljenja vode se u svim društvima, tako da mi nismo ništa, nikakav izuzetak u tom smislu, i svedoci smo da se i u mnogo razvijenim i mnogo razvijenijim, da kažem, demokratskim društvima ista diskusija, ista debata vodi o tome šta je uloga medija, na koji način publika definiše ono što je medijski sadržaj u ovom dobu koje je tehnološki
jako brzo i jako nekako se menja, možda i brže nego što mi to možemo da shvatimo. Dakle, nekako je na nama kao delovima, kao delu medijske zajednice da prosto anticipiramo ono što će doći i da više ne nudimo rešenja koja su bitna za ovaj trenutak sada, nego za ono što će tek nadolaziti. I možda su to, ako bih se vratila na ovaj donatorski deo, možda su i to neke lekcije koje smo naučili. Dakle, da se ne nude rešenja koja su dobra za ovaj trenutak sada, nego za barem neki period koji nadolazi. Dakle, ne ono što nadolazi za 10 ili 20 godina, ali ono što bi možda moglo da se, što bi smo možda mogli da predvidimo da će se desiti za 5 godina, a s obzirom da je vreme toliko brzo, to će se sigurno desiti za možda čak i manje od 2 godine. Tako da mislim da je to prvi princip na kome treba nekako da počivamo u ovim promišljanjima. Dakle, da gledamo ono šta će nam se dešavati i okolnosti kakve će biti u nekoj skorijoj budućnosti. I u smislu toga slažem se da je potrebna fleksibilnost u postavljanju određenih mehanizama za zaštitu uredničke politike i odvajanja novinarskog od dela koji generiše prihod. Jer u suštini tržište jeste takvo da čini se da sadržaj više nije motivisan, da ono što mediji nude nije više motivisano sadržajem, nego da je možda motivisano advertisingom ili novcem koji dolazi za plaćanje određenih usluga koje mediji nude. I u tom smislu je u suštini postavljanje ovakve jednačine, odnosno uloge programskog odbora, bitno kao jedan korak ka premošćavanju jaza ka publici. I dakle, u mom nekom razumevanju ovog papira i zaključaka diskusije koja se vodila ovde jeste da sagledavanje ponašanja publike, trendova i da kažem, individualnog plana usvajanja informacije koji svako od nas ima kao deo publike. Dakle, mi se svi informišemo onako kako mi želimo, jer je tolika ponuda koja postoji u smislu medija i izvora informacija, da mi kao pojedinci biramo ono što je nama, što se slaže sa našim vrednostima i našim mišljenjima, i mi biramo da budemo izloženi samo određenoj vrsti mišljenja, informacija i tako dalje. I tu se možda gubi izbalansiranost i ravnoteža koja je u suštini, ako se vratimo ono tradicionalno razumevanje medija, bila uloga medija, da obezbedi pravovremenu informaciju, objektivnu informaciju koja je nadasve tačna. To vreme koje nam dolazi, mislim da stvara nepovoljno okruženje za ono što je nekad bilo informisanje, i da je upravo uloga medija koji žele da budu odgovorni ka svojoj publici, čitajte građanima, u tome da stvori mehanizam koji će sprečiti da se ono što je nekada bilo informisanje na neki način pokvari i da dođe u opasnost da ne bude objektivno. Prema tome, moj je utisak da javnost postoji u ovom mehanizmu programskog odbora, barem kao cilj do koga se treba doći. I da jeste to prvi korak koji je napravljen, koji zaista ohrabruje i koji treba na neki način i podržati onoliko koliko svi mi kao deo društva i kao deo medijske zajednice to možemo. I na kraju krajeva, ukoliko postoji šansa da se takav sistem ili takav mehanizam pozajmi nekom drugom, da se negde replicira, ako se pokaže da je uspešan, da to u suštini treba omogućiti, da treba stvoriti okruženje da se to desi. Hvala, Jovana.
sve to koliko je... Ništa nije prostalo da kažem. Ali zato ja imam trik pitanje. Šalim se, koliko je uopšte, sada posmatramo generalno ovu srpsku medijsku scenu sa pozicije NUNS-a, imate verovatno dobar uvid. Koliko je uopšte ta scena fleksibilna, spremna da menja svoje neke prakse koje su već sada uvrežene? Koliko se uopšte prepoznaje mogućnost, potreba za ovom vrstom odvajanja, da kažemo, menadžmenta od redakcije? Jer generalni je utisak da u stvari, bar što se privatnih medija tiče, ne postoji svest ni u samoj medijskoj zajednici o tome da takva potreba postoji na nivou samoregulacije, ako ništa drugo. Hvala, Dragana. Ali evo za početak da čestitam internet novinama Južne vesti 7 godina rada i da podsjetim, malo pre smo videli taj podatak na početku, da nekih 17 miliona poseta govori o jednom respektabilnom mediju. To je ja, kako sam izračunao u glavi na brzinu, to bi nešto, kad bismo matematički prostor na čemu se sve izdelili, to bi bilo nekih 200.000 mesečno. To je, kada je u pitanju naša realnost medijska, to je zaista jedan respektabilan podatak. I zahvalio se, posebno zahvaljujem organizatorima na pozivu da i danas, evo, pokušam da dam neki doprinos ovoj celoj ideji koju je Dragana predstavila. Ali ću pre, Dragana, nego što ti odgovorim, da okrene malo naslov na temu ovog panela. Građanska kontrola medija. Evo, pitanje, imamo li građansku kontrolu medija u Srbiji? Mislim da smo svi tu, da bi aklamacijom rekli, nemamo. A da li imamo, sad je kontrapitanje, medijsku kontrolu građana? Ja mislim da imamo. I naravno da je ona protkana političkim interesom. I naravno da, s druge strane, da budemo fair do kraja, ona nije počela prošle godine ili poslednjih nekoliko godina. Jednostavno, na delu od onog famoznog 5. oktobra do danas nismo raščistili s tom pričom o značaju, o društvenoj ulozi medija. I samim tim je ovo teško, ovo pitanje je izuzetno teško. Kako ostvariti građansku kontrolu medija? Da li biznis modeli koje mi poznajemo u Srbiji, da li do sada je jedan medij na ozbiljan način, na ovako ozbiljan način, dakle sa stručnim debatama, raspravama, pokušao da reši tu enigmu da li je moguća urednička politika, nezavisna urednička politika, toliko autonomna i nezavisna da i poslovna funkcija medija ne utiče na nju. Nismo do sada imali, ja neću reći da nismo imali ozbiljnih pokušaja, možda ih je bilo, meni nisu poznati. Imao sam zadovoljstvo da radim u jednom ozbiljnom dnevnom mediju koji se zove List danas i gde je zaista ta granica nekako postoji između poslovne funkcije i uredničke politike. Ali ni u toj novini, evo, koju dan danas izuzetno cenim i poštujem u toj redakciji, nije to bilo nikada potpuno razgraničeno. Čak smo dolazili i otvorene sukobe na kolegijumu kada je u pitanju nešto što se zove marketing i nešto što se zove urednička politika. Dakle, ovaj posao koji su Južne vesti, čega su Južne vesti uhvatile, je pre bih se složio sa Jovanom i sa Gordanom, možda zadatak za budućnost, ali neka ste počeli, neko mora da ga počne. I ja se nadam da će cela ta priča odjeknuti u medijskoj zajednici. Mi ćemo pomoći u tome kao novinarsko profesionalno udruženje. Verujem da će i UNS, da je i UNS na tom stanovištu da treba jačati ovakvu priču kada je u pitanju pozicije medija. Šta je po meni problematično, Gordana je pomenula ovo da ne vidi mnogo građane u celoj toj priči, pošto smo mi učestvovali i pričali smo o tome ranije, kao što se Dragana rekla, zaista smo puno govorili baš o tome, o poziciji građana kada je u pitanju uredniška politika Južnih vesti. I tu smo, bilo je čak i polemičkih nekih diskusija, svi smo saglasni da je ovo dobar, da je dobra ideja, da je cilj prepoznatljiv, jasan, da je, čini mi se, jer smo slušali i predstavnike menadžmenta, odnosno uprave Južnih vesti, da je cilj iskren, da je iskreno kreiran, što je izuzetno važno, ali postoji mnogo stranputica do tog cilja. Naša realnost pokazuje da je najbolji biznis model u Srbiji
za održivost medija, da kombinujete zabavu i dezinformacije, manipulacije, političke manipulacije. Sistem projektnog sufinansiranja usvojen s novim zakonodavstvom je trebao da bude taj korektiv, da osnaži, znači, nezavisnost medija, da im pomogne da podignu na viši nivo javni interes u medijskim sadržajima i to, naravno, novcem poreskih obveznika. Prošle su 2 godine i na delu imamo, znate već za analizu koju je radila medijska koalicija u formatu Bele knjige, porazni su rezultati do sadašnji. I ono što je najgore, ova godina koja je tek počela, pokazuje se, masovno se raspisuju konkursi i već polako postaje jasno da je negde svrha dat nalog da se što pre novac namenjen javnom informisanju i tom javnom interesu, što pre da medijima, ne bi li kampanja koja predstoji, bila rezervisana za pojedince, za pojedine političke grupacije, na uštrb, opet kažemo, javnog interesa. Baš bih volio da im taj javni interes koji će biti finansiran tim novcem u sledećih 3 meseca. Baš me zanima. To otvara i pitanje u stvari toga na koji način se javni interes danas uopšte i definiše. I koja je uloga medija uopšte kada pričamo o tome? To je ona stara debata o tome da li mediji treba da budu prijemčivi za ono što su potrebe građana ili treba da ih vaspitavaju i kultivišu tu njihovu potrebu na neki način i kako napraviti balans između ta dva, jer to je klackalica koja lako može da prevagne na jednu i na drugu stranu i nijedno od ta dva nije u stvari. Ako mogu samo da dođem ovo što, jer ti još nisam odgovorio na ono pitanje s početka. Ja sam odgovor dobila, kako ne? Ono što, rekao sam koji je najbolji, očigledno najbolji biznis model za održivost medija danas u Srbiji, ali nisam rekao naravno da je on da je najopravdaniji, naprotiv. S druge strane su medije kao što Južne vesti koje su zaista informativno glasilo, koje rade tu svoju informativnu funkciju i koje je zahvaljujući očigledno tom sjajnoj ekipi ljudi koja se okupila oko tog projekta, koji imaju visoko razumevanje za to šta je emisija Južnih vesti, uspeva u tome i koja podiže taj svoj ugled i danas se za Južne vesti zna u širom Srbije. U medijskoj zajednici je apsolutno još odavno. Šta je ono što je po meni, kad govorimo o državnim modelima i o ovoj mogućnosti da se razdvoji poslovna i urednička politika u Srbiji, šta je po meni ključni problem? Dakle, ne samo ovaj način kontrole medija putem novca ispod žita, što kažemo, ili transparentno preko konkursa, već je činjenica da vi ne možete specijalizujete danas medije u Srbiji kao što je to recimo bio program Guardiana ili nekog drugog medija u Evropi kada se specijalizujete za određenu temu, zato što imate konkurenciju medijsku koja je nesporna, imate informativni prostor koji je nesporan, nemate ovakav sistem manipulacije kakav mi imamo danas, koji sve gori i gori, i dominanti i dominantni. I onda teško se opredeliti za model, specijalizovan model, jedan medijski, da sad se bavite, ne znam, samo jednom grupacijom, jednom temom, jednim delom strukture populacije, se bavite samo, recimo, problemima mladih, kada imate svakodnevnu potrebu i glad za informacijom u javnosti. Imate taj splet politike i taj sistem manipulacije koji vas po ceo dan bombarduje vestima koje nisu vesti i onda onaj medij koji je ozbiljni medij, koji informiše građane, on jednostavno mora da na taj način pokuša da opstane tako što će da informiše i da koristi taj mali prostor, uzak prostor. I ja verujem da su Južne vesti podigle čitanost poslednje godine, a znam te podatke, pričam je peć o tome i ranije, upravo zahvaljujući tome što na medijskom prostoru u Nišu nije tako oštra konkurencija između onih koji se stvarno i koji se stvarno bavi informacijama. Ima tu još medija koji to rade, ali generalno znamo da najveći mediji u Nišu ne rade svoj posao kako valja. Dakle, problem je sada. Taj način informisanja javnosti ne donosi očigledno novac. Oni koji kontrolišu advertising kuće, medijske kuće, kontrolišu novac, tokove novca prema medijima, svakako neće odabrati Južne vesti i slične medije danas ili slične medije da taj novac daju i time pomogne održivost takvih medija. Ne, da će ih drugima. Šta je onda, kakav je onda recept opstanka, koji to biznis model možda postoji, a da u njemu poslodavac, vlasnik medija,
potpuno neutralno gleda na uredničku politiku. Bojim se da je to danas teško. Zbog svih ovih okolnosti jako teško. Ali kao putokaz, apsolutno, podržavamo i mislimo da je to nešto za što ćemo morati još dugo i dugo da se borimo. Hvala. Ja mislim, pretpostavljam, hvala sve to da je jedna od odgovora na ovo pitanje i to što Južne vesti nisu klasičan, da kažemo, mediji koji je u funkciji generisanja profita. I to je, mislim da je uloga, da je pozicija medija koji su na neki način neprofitni, znači nemaju vlasnika koji ono gleda balans na kraju godine i procenjuje svoju poslovnu operaciju prema tome koliko je zaradio, jedna od velikih prednosti koju oni imaju u odnosu na neke druge medije. Da li neko iz publike ima pitanje, ili da ja nastavim dalje, ako ima pitanja, dok još imamo vremena. Ja bih odgovorila na ovi Guardian. Jako me Guardian je moj omiljen medij na svetu i on je neprofitni, vrlo slična koncepcija, vrednost, orijentacija, jeste. Ali ono gde ja vidim paralelu i zato mislim da je užasno važno između Južnih vesti i Guardiana je ta servisna funkcija prema građanima. I mislim da je to najvažnije. Ako ste vi deo zajednice i deo svih akcija koje postoje u zajednici kao progresivne, i ako ostvarujete dnevnu vezu sa građanima i razumete šta, ne znam, nastavnici misle zato što ste deo, ne znam, nekakve školske akcije, tako da vi ne možete da ne odgovorite informativno na ono što je njima važno kao pitanje. Znači, vi razumete vrednosti, razumete šta je potrebno i tako dalje. Guardian svoj model trenutno razvija na tome. Oni imaju među svojim ljudima pisce, pa ti pisci drže kurseve pisanja. Oni imaju među svojim stalnim saradnicima, ne znam, baštovane, pa ti baštovani drže kurseve baštovanstva i od toga Guardian profitira, a i ostvaruje direktni kontakt sa tom publikom koja nije, kako kažem, prirodna publika, znači baštovani u Engleskoj, u Britaniji, tim odlascima na kurseve, saznaju više o tim nekim konceptualnim stavovima Guardiana, jer je tu uvek i novinar koji radi uvode u te treninge i tako da. Znači, to je način na neverovatno kreativne mogućnosti da ste deo komunikacije sa zajednicom u kojoj jeste i onda to može da ide. A zato mislim da Južne vesti to jesu ovde i to je inovacija koju su oni doneli. Milorad Bjeletić iz Beogradske otvorene škole, da kažem, bude malo đavolji advokat oko ovih građana. Koji će to građane da kontroliš medija? Krenut ću prvo s jednom pričom. Mi smo, pomagao sam jednom dobrom projektu koji se bavio građanskom kontrolom RTS-a. Projekat se lepo zvao Naše pravo da znamo sve. I sad, kažem, kad su me pitali da pomognemo, kažem, pa čekaj, šta hoćete? Kaže, hoćemo građansku kontrolu RTS-a. Pa čekajte, za RTS već nije građanski kontrolisan. Upravni odbor RTS-a, pa tamo isto sede neki građani, fini, znači nisu to političari, akademici, profesori, umetnici, pa pazite, pa, a taj upravni odbor imenuje Savet REM-a, ponovo neki građani, isto, umetnici, ostvareni ljudi, građani isto kao mi, šta sad, vi, ovi građani ne valjaju, a mi, treba da budemo neki bolji građani. Mi nismo zadovoljni onim građanima koji sada kontrolišu RTS, nego ćemo mi, kao neki kvalifikovani, bolji građani, profesionalni građani iz nevladinog sektora, da mi to bolje i uspešnije radimo. I stvarno je tako i bilo. Taj projekat je stvarno bolje i uspešnije kontrolisao finansije RTS-a i prvi put, da kažemo, to pitanje postavio u javnom životu. E, kako doći do ovih boljih građana, ovih koji... A zaobići one, pošto građani imaju ovakvih i onakvih, kako doći, kako Južne vesti planiraju da dođu do ovih? Ovi kao što smo mi, profesionalni građani. I RTS-ci. Pa ja bih rekao, svi znamo da se zbog informacijnih tehnologija novih, da se poslednjih godina i na zapadu govori o nekakvim redefinicijama medija, uloge medija i novinarstva uopšte.
Ali ono što mi se čini da nigde nisu odustali kada govore o tim novim definicijama, nisu odustali da na osnove funkcije novinarstva. Mediji mogu da budu i zabave, i industrije zabave, mogu da budu i ovo i ono, ali novinarstvo nije zabava. Novinarstvo i dalje ostaje u svim i najnovijim teorijama, ostaje način prikupljanja informacija, selekcije, obrade, odnosno provere i distribucije. Ta funkcija novinarstva nju nije promenila, ni najnovija tehnologija ne može da je promeni. Naravno, meni se medije, ono malo pre što smo govorili. Kako da prepoznati, kako doći od tih građana? Po meni, isključivo na način na koji Južne vesti to već rade, po meni. Dakle, gotovo da nema dana da Južne vesti nemaju neki problem sa nekim centrima moći, malim, većim, jačim, slabijim. Dakle, zašto? Zato što rade svoju funkciju, oni informišu na način koji se ne dopada. Ljudi koji se bave, koji imaju moć, ne vole da se o njima mnogo zna, da se o njima sve piše, sve informiše. Oni bi vole da oni kreiraju tu sliku. I oni to rade putem najvećeg dela medija, pa i preko javnog servisa. Zaboravio sam pre da kažem da i kad smo pričali na prvoj i drugoj sesiji, prva asocijacija koju smo imali kada smo imali onu prvu sesiju je bila da ovaj model podsjeća na javni servis. Ali naravno ne javni servis u Srbiji. Ne javni servis u Srbiji. Tako da ovaj, po meni, nema drugog načina. Aktualno vreme diktira položaj i odnos medija prema građanima i prema javnosti. Ja ne vidim drugi način nego da bombardujemo građane pravim informacijama, čistim informacijama, da se borimo za svoj opstanak. Profesija je odavno vrlo, vrlo ugrožena. Novinarske profesije u Srbiji, mi to znamo. Ako mogu da kažem, ja sam razumela Mikijevo pitanje u malo drugačijem smislu, a to je kako doći do građana koji će da popune ovih 5 mesta, jel da, u programskom odboru, ako je to bilo pitanje, ali da budu neki pravi, ovi dobri građani, naši građani. Može Dragana da potpuno ono što smo pričali, kako? Da, da, pa ovako, za početak smo se dogovorili upravo zbog onoga što sam i ja rekla u prezentaciji, mislim da je Gordana možda to podvukla, to moraju da budu ljudi koji dele iste vrednosti sa Južnim vestima. I nekako nam se činilo u ovom trenutku da je najlogičnije, pa makar za taj prvi saziv, da to budu vesti, da to budu ljudi koji će imenovati sami osnivači. Znači, neće biti izbori za najpravnijeg građanina budućeg člana programskog odbora. Biće to ljudi sa kojima oni imaju iskustvo saradnje, na koje znaju da mogu da se oslone, koji su prepoznati u javnosti, prepoznati neki njihov integritet i opet da su to ljudi za koje mogu da budu sigurni da će zaista zaštititi one vrednosti do kojih je njima stalo. Postavilo se tu pitanje onda reprezentativnosti tih ljudi, odnosno ako su oni postavljeni, a nisu izabrani od strane građana, da li oni zaista predstavljaju građane. Ali to pitanje može da se postavi onda u apsolutno svakom telu koje se pravi. Naš je utisak bio da ta vrsta kritike u odnosu na ono što je dobit od ovakvog modela za samo funkcionisanje tog tela je relativno zanemarljiva i da u nekim budućim fazama može da se razmišlja o tome kako to telo da zaista bude reprezent jedne šire javnosti, ali za sada u ovom trenutku ja mislim da je možda to... Sada je ispadne bolje, otvorenije, tamo javni konkurs. Jeste javni konkurs, tako je, nego nemamo ta sredstva da ga sprovedemo. Izvoli. Gospodin Janković. Hvala najlepše, ja ću pričati u drugom panelu, ali ne mogu da odolim da ne podelim sa vama razmišljanje o ovoj sada izuzetno značajnoj temi, legitimiteta. Dakle, koji su to građani koji su legitimni, koji su ti koji nisu legitimni i kako mi to da ustanovimo. Mislim da smo strašno puno kao društvo i kao država potrošili vremena da formalnim mehanizmima pokušamo da obezbedimo legitimitet. Dakle, pravnik sam inače i logično je, pogotovo iz moje perspektive, da se krene tim putem normativnog optimizma, pa da kažemo napravit ćemo pravilnik, napravit ćemo opis pravilnika, napravit ćemo konkurs, propisat ćemo 1, 2, 3, 52 formalna kriterijuma i to je neki cilj. Nije.
to je neki način. Pokazalo se da nije. Dakle, ako imate ljude koji su, koji suštinski ne dele vrednosti, koji ne dele ciljeve o kojima pričamo, nema tog pravilnika, nema tog konkursa koji će garantovati, nema tog uslova formalno koji će garantovati da dobijemo ono što smo hteli, pa čak i ako bi uspeli da izmislimo dovoljno precizan, detaljan, genijalan pravilnik, onda će u krajnjem neko da kaže, e pa neću da ga poštujem i nema sankcije za to. Dakle, mislim da moramo da razmišljamo o načinu na koji je Dragana sada govorila, kako da težimo legitimitetu kroz ishod, da će građani prepoznati da je to taj pravi ishod i da ne gubimo energiju i vreme pokušavajući da taj ishod opravdamo, legitimizujemo formalnim uslovima. Još jednom, neverovatno je da pravnik priča na ovaj način, ali pravo postoji da ljude natera da rade kako treba kad ih neko vidi. Mi ovdje imamo suštinski problem sa tim šta ljudi rade kad ih neko ne vidi, kad se zatvore u svoje krugove. I to ne može pravom da se reši, to se rešava etikom, moralom, obrazovanjem, ljudskim, civilizacijskim vrednostima, principima, mi smo zemlja sa zbunjenim građanima, odnosno zbunjenim institucijama po tom osnovu. I dakle, isticanje kvalitetnih primjera, podrška tim kvalitetnim primjerima na svaki način, moralno, kolegijalno, solidarno, pa i finansijski, će dovesti do toga da neko kaže, čekaj, meni će da se isplati da budem legitiman, zato što to ima u ovom društvu neko priznanje. Dakle, to je neka, po svim mojim iskustvima, strana na koju treba da krenemo, umjesto toga da osmislimo najkvalitetniji mogući poslovnik o radu, konkurs, pravilnik i tako dalje. Eto, hvala. Hvala. Tom smo se vrstom pragmatičnog razmišljanja orijentisanog ka cilju i mi na neki način vodili. Ilire, izvoli. Imao si. Dobar dan. Ja sam Ilir Gaši iz Fondacije Slavko Ćuruvija. Sad, ne? Da li se čuje mikrofon ili... Hteo sam da se... Više ovom snimanju da bismo imali zapis, a ne znam. Da, što sam glasnije govori. A dakle, ovo se snima, onda ćemo da predefiniši se. Da, Na tom teoriju se držimo na pitanju građanske kontrole medija. Fondacija je trenutno u projektu koji između ostalog služi utvrđivanju nivoa zadovoljstva građana javnim informisanjem u 8 gradova u Srbiji. Sinoć smo dobili neke friške rezultate, još neobrađene, ne sasvim obrađene iz jednog grada, koji su pokazali da je stanovništvo koje je u istraživanju učestvovalo dominantno zadovoljno kvalitetom javnog informisanja. I to sada dovodi u pitanje na jedan način razloge za postojanje tog projekta, pošto smo mi krenuli s tom pravom pretpostavkom da će oni biti nezadovoljni. Sad oni kažu, pa njima je to u principu ok. Dodatni podatak koji je takođe zanimljiv u ovom kontekstu jeste da u grupi koja je dominantno zadovoljna, dominantna je grupa pristalica vladajuće partije. S druge strane, u grupi koja je dominantno nezadovoljna, upadljivo je pojačano prisustvo pristalica prethodno vladajuće partije. Pozvao bih se na još jedan primer, možda je neko od vas čitao članak Božidara Andrejića u Danas, pre oko dve nedelje, koji je služio kao udice za botove, toga se verovatno sećate. Jako zanimljiv socijalni eksperiment, kako je nazvan. Ne znam koliko ste obratili pažnju, a Boža je u sledećem članku obratio pažnju na pojavu, da su u komentarima ekskluzivno favorizovani komentari koji su hvalili njegov eksperiment, dok su bez izuzetka kritikovani komentari koji su bili protiv. Da ste na toj, ajde da kažemo, očekivanoj demokratskoj strani videli gotovo identičnu količinu jednoumlja. E sad ja pokušavam da utvrdim, nemam rešenje, nemam ideju u vezi s tim, u tako duboko podeljenom društvu,
kada govorimo o građanskoj kontroli medija, da li mi govorimo opet o kontroli od strane građana koji se slažu sa vrednostima za koje se mi zalažemo, ili smo spremni i u kojoj meri da se otvorimo prosto ka tom društvu, ka toj javnosti, kakva god ona bila. Da sad uopšte ne želim da kažem, ne treba verovati javnosti. Mislim da je jako važno izaći iz tog elitističkog stava koji smo toliko videli i u civilnom sektoru i u jednom delu medija, ali prosto razmišljam šta mi zaista želim i koliko smo spremni da se pustimo u to. Ovo može biti retorično pitanje, ako ne treba. Koje ću ja sa zadovoljstvom prebaciti. Jovani, pošto je da... Hvala, ja sam zadovoljstvom. Pa da, u stvari, Goce i ja smo se pogledale u jednom trenutku i rekli da, u stvari, shvatile da proces utvrđivanja procedura, znači normativizacije nekih trendova, principa i tako dalje, treba da ide paralelno sa onim drugim delom jednačine koji je u stvari nekako podrška pozitivnim primerima koji postoje i da jedno bez drugoga ne može da ide, jer ako postoji podrška pozitivnim primerima, a ne postoji ovaj drugi deo koji će da stvori sistem, da jedno okruženje u kome će to moći da se dešava, onda imamo samo jedan ad hoc primer, dva, tri, i ne postoji ništa što može da nekako da svesrdnu podršku da se ta ideja razvije i dalje. Ako postoji samo regulacija bez suštine, i to je onda nekako šuplje. Prema tome, mora se pronaći ravnoteža kao u ostalom, faktički i u svemu, znači, što se radi. Dakle, ja nekako smatram da u društvu koje možda i ne shvata šta se to dešava i način na koji ta stvarnost koja se rapidno menja utiče na sve nas, mora da postoji razumevanje da sistem mora da postoji, ali i da suština mora da postoji. Dakle, da sve što mi odlučimo da radimo, kad kažem mi, mislim i na donatorsku zajednicu, treba da podstiče suštinu. Dakle, ne samo da se bavi nekom formom, i mislim da sistemsko rešavanje stvari je naporno, nema kratkoročne rezultate, dakle, ne vide se rezultati sutradan i za godinu dana, ali zato postavlja sistem na jedne solidne, jake, utemeljene noge, gde će suština onda opstajati. Jer jednom kad se postave, da kažem, procedure na osnovu onoga za što trenutno postoji plodno tle negde u nekom sektoru, kao što možda postoji začetak plodnog tla, ajde da kažemo, ovde, da budemo preveliki optimisti da to tako tumačimo, i da taj onda sistem bude dovoljno fleksibilan da se menja kako, ali da kažem konstruktivno da se menja, u smislu pojačanja kvaliteta, mislim da to je naporan rad i to je dugoročan proces, ali mislim da je to jedini način na koji nešto može da se uspostavi iz realnosti ovakva kakva jeste sada. Znači, iz ovog činjeničnog stanja, da ne gledamo zašto je došlo do toga i da se ne bavimo prosto prošlošću, jer to nekako neće uroditi plodom. Mislim, možemo da naučimo mnogo toga, ali mislim da ako se osvrnemo, ako se okrenemo ka onome što dolazi, da mnogo više možemo da dobijemo kao sektor, kao društvo, kao prosto intersektorno, da kažem, da sarađujemo, nego da se bavimo trenutno postmortem nekom analizom, eto prosto, kojom se treba baviti, ali da. Ja nisam pravnik, malo sam flertovala s pravima godinu dana, ali odustala, potišla na akademiju. Ali ja sam se povratkom posle 22 godine suočila s činjenicom da je ovde legalna kultura apsolutno strašna. I zaista duboko verujem da dogod se ne pomerimo u razumevanju da nešto postoji i nešto je dogovoreno,
na nivou društva da bi se poštalo, nećemo dalje. Ja razumem šta ste vi rekli i potpuno delim to da se to kroz obrazovanje i etiku zapravo gaji, ali ja sam zatečena koliko su mediji nisu prepoznali potrebu da koriste pravo kao mehanizam na kojem će oni raditi i stvoriti potrebu kod svoje publike da se nešto promeni. Pričali smo skoro, evo baš nas dve, o tome šta raditi sa REM-om. Kako REM i kako sve te bordove RTS-a, Radio Televizije Vojvodine, kako to dovesti u red. Mislim, postoji vrlo jednostavan način, a to je poštovanje prava. E sad, niko nije uzeo i napravio, nije secirao pravno to što treba uraditi, nije datume ispoštovao, nije ispoštovao mogućnosti da se, ne znam, konkuriše, izvinjavam se što ću nuns da kritikujem, ali kritikujem sve organizacije što nisu odreagovale na to i tako dalje. Znači, uzeti to kao osnovu za buđenje zajednice, ja mislim da postoji kao i moralna obaveza. E, a ne možemo da je ispoštujemo kao moralnu obavezu ako oni koji rade u medijima zapravo niti znaju, niti imaju ideju koliko je važno da oni kontrolišu te mehanizme koji su zacrtani negdje. I ono što je užasno važno, to je naši političari gledaju na svet iz ugla, iz vere da će oni tu biti večno. Znači, niko nije napravio odskok u tom nekom, mada u zakonima koje su pisali eksperti ima mogućnosti da se te neke stvari urade, to ćete se verovatno složiti. Procedure nisu poštovane u izboru ovih članova, te zato oni postaju potpuno nerelevantni. Ni procedure, ni kriterijumi, ni ništa. Znači, da se to radilo, možda bi to bilo i bolje i da se skočilo na to u nekom širem frontu. Mediji za sada nemaju ni naviku dogovaranja. Recimo, u Britaniji urednici sede zajedno i pričaju o tome kako će neke stvari ispokrivati. Iako su u Britaniji, recimo, u štampanim medijima se očekuje svrstavanje. To nije neki, i u Britaniji, i u Americi, šta znam, očekuje se uređivačko svrstavanje sa nekim određenim partijama, kandidatima i ne znam šta. Ali oni između se, to je jasno i publici, ali oni između sebe komuniciraju na važne teme. Kada je bio, ne znam, onaj rioting, kako se to kaže kod nas, neredi u Londonu i to, pa to su svi mediji sedeli zajedno danima da rasprave šta se to u društvu desilo i šta treba društvo da radi i tako da. Znači, nije ovo što ste vi uradili je fantastično važna stvar da se onda pokrene cijela priča. Kontrola medija zailira. Građani, vi se obraćate određenom krugu građana i vama je važno njihovo mišljenje. Biti otvoren za mišljenje drugih je jako važno, ali vi također ne želite da kao mediji komunicirate samo sa onima koji su vas već odabrali. Vi želite da rastete u uticaju ili u komunikaciji itd. Tako da treba naći načina da se otvarate, makar i marginalno, za te neke periferne grupe koje će eventualno vas kontrolisati na način što će vam tražiti, imati druge zahteve prema vama. Tako da ja mislim da je to, to jeste teoretsko pitanje na način koji si ga ti postavio, ali mislim da je nemoguće ostati samo sa svojom publikom. Prosto je, mora se taj uticaj proširiti i ona priča koju je Dragana, ja mislim, pomenula, koja je užasno važna, to je ko kreira potrebu i kako se kreira potreba, da li se odgovara na potrebu ili se... To je ono pitanje koje postoji od kako... Da, kokoška i jaj, eto toliko. Samo na ovo, na povodom rezultata ovog istraživanja, doduše prvih rezultata, kako je Ili rekao, mi smo radili NUNS zajedno s partnerima iz regiona, znači imamo taj regionalni projekat, glavna tema je bezbednost i zaštita sigurnosti novinara i medija. Pravili smo okolo toga istraživanje. Pitali smo između ostalog novinare koliko su u praksi, dakle u svojim redakcijama, koliko je uređivačka politika nezavisna od vlasnika, od poslovne funkcije.
I tu su Ilire, Boga mi, rezultati poražavajući. U svim zemljama u regionu manje više. Veći je procenat novinara odgovorio da je izuzetno veliki uticaj poslovne politike, poslovodstva, vlasnika na uređivačku politiku. Mislim da smo tačno na vreme, ako nema više pitanja. Ja bih samo zaključila time što bih se zahvalila svima, pogotovo bih se zahvalila na jedne podršci ovoj ideji koja stvarno jeste veliki korak u pravcu uspostavljanja te, ako ne građanske kontrole medije, onda bar razgraničavanje zona delovanja ovog poslovnog sektora i uređivačke politike, što mislim da je jednako važno i da je u stvari kada pričamo o privatnim medijima u Srbiji, ovo stvarno jedan pionirski poduhvat vredan hvale, te u tom smislu onog trenutka kada to zaista bude i zaživalo u praksi, u duhu ove podrške koju smo dobili ovde, ja računam da ćete i javno izraziti takvu podršku u ovoj inicijativi koje su Južne vesti pokrenule. Hvala vam puno svima. Jel imamo pauzu sada? Ili... Da, ne znam po agendi, nemam agendu, zato pitam. Aha. Da. Što se nas tiče, ne, ali ne znam za publiku. Ušači.